Ćao drugari, dobrodošli u našu treću epizodu seriju Sam. Yes, I am. Krećemo da igramo. I kao što znate, jednom igram ja, jednom on. Ne mogu još ozim, ne mogu. Ne moš. E, komentariš nešto. Sve se čuje, jako je da to tripuje. Sve se provati da ne... Da me nekako ne vidi. Ne vidi. Da, ja znam jedan glitch koji možeš jako brzo preći se. Oj, mreću, već vidim. Kad jedan put se umrela. Što nije? Uaaa! Šta je ti nube jedna? Izvini, malo sam se uvijek, da ne umrem, da. Pazi ga! Pa zaboravim da se pomeri. Znaš ti, da čušeš na C i da skočiš na spin. Šta je ono? Bip. Nije bip. Zombie bobi bakaj bobi. Šta pričaš? Joj, čujem bika. Gdje je? Ono. Ej, ljuda bika. Za sad mi dobro ide. Što sam to rekla, sad ću se da pijem. Treba se neki dogodio bika. Vidi mu! Uvi sam mi se drugi. Ova je najgore što bav sa bojama. Gdje je? Ja te bik, ja š... Bon, kad mi kaže, ja... Šta je ovo? Tu mreža. Pokni! Sad ja igram. Sad ja igram. Ovo je bilo tako glupo. Ne, moj, šta izvodiš? Ne mogu da verujem. Nije. Ne znam. Pa čime sam ja putala? Oni moke. Ne znam kak je tamo. Dođi vam! Tako mislim da ćemo mi ovo preći. Da. Kako ću protiv nečeg spojila? Najvećeg? Ne znam. Dođite sad vamo da vas... Vidi ovaj uvati! Dođi. Juma! Ovo je nešto brže. Lupšam, lupšam! Evo što si mušti. Pazi na njega, možda... Umri, tako! Sad ću da ćeš jedan, pazi. Zalijem! Da, bude raz. Sam nešto je, meni su malo. Ubiti evo jednom vrstu, neko sam zunao tebe. To je šutganin! Pa izmačini! Pa izmačini! Nema sad oni da se ubi, prešao se nešto ja ne znam. Čekaj, kad ubijem ove, evo ti rađu. Pa, pokupi, nemaš metkova, pokupi to. Jaj! Ali možeš te dok su iza lekari kupiš, ako puknu biće se lukati. Pa dvostavka ti je bolja. Ona pukne dva metkova, jednom to se ne jaj. E pa sada pa te biće udari po sobe. Gledaj gdje biće. Pa ne... Aoj. E, tako. Dođi sad na kramu. Ja vam prilazit u blizu. Ja ne želim da se te stoji. Prijeti da znam ko taj. Kako to? Joj, znaš što sad ide? To pucanje pokupi zadnje. Zato što sad izlazi. Znam da što te dobiti. Aaaaaa!
sad si mrtav. Sad si ti gotov. Aaaaaa! Evo kad počne da pada, idi prema njemu. Da vidimo što kao. Slušaj, sam slušaj. Ovo je izgrašno. Jaaaj, sad ću morati u vodu. Neću. Muuu! Neću morati, možu upati. Nije da si uskočila, bacit ću te ja sam. Ubacila bi se u vodu, ali... Ti ćeš morati znači. Neću. Ti. Ali to ne ima riba. To si ružan. Kako ružan kad mi nemo doma? E pazi. Tu je. Dobri me, prvi mi, ko ću bol? Pasiti. Pas! Pa uzmi dvoče ako preteći, tu bit će moram 100 puta. Ovo je brže! Ali kocanka je jača. Muđa ga ne uđe. Svako jedno! Uglo šta je iša? Nemoj tako mali to spraviti. Nemoj. Oj. Ajde, ja ti. Viš kako to teško, nisam ja tisni ono, aktisnio. Pa ti je. Ne znam, nešto mi ide u nazad, stani. Vidi. Sam ide. Da. Vidi. E, povratio sam nekako kontrol. Šta je ovo bilo? Ne znam, teško je nešto ugradat, neke dva. Ajde sad u vodu. Pazi, vidi. Samo beži, idi sad. Da mi ti se ostaje još nije aktivira. Aktivira. Pa da. Aaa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 a
desno, desno. Levo, levo, levo. Ja znam da klizam, ja sam bio klizan nekada da... Što bi, imaš iza štiti? Klizer? Da. Štiti, imaš pokupi. Ja sam klizer i klizer i žnizer. Bravo, dopustio ti da skoči na tebe i da se ubije s nama. Pa tako jedinati da ubije. Gotovo, stani. Nisam te žestio! Sam te bilo napadaš s leđa! Viš koja ti se kaperca? Pa ti se njega upravo ubio s leđa. Pa ovo je F6, vidiš. Pa ja kliknem, puši, ne puši. Ola, idem u mrak! Šel, prvo šel. Došli će ti sad otvoriti tu. Znam, ovo će mi se otvoriti mogu toga. Da. Hoće li doći? Evo da otvorio zi! Ozbiljno? Da. Otvorio se zi! Samo krugi svrti, ne ide na njih, nego i svrti. Evo zimo sva trojica napada s krugi! Pa, gdje ko ja cilja kad sam uz paniče? Ej, sad ti gotovo. Ej, gotovo. Ej, zmapa. Drži tam. Gdje? Gdje? I sad beži! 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 Srce! Daj mi srce! Vidi
nam ne može. Ne može, daj! Ovo je dobro. Lupsi. Tako je, reci im. Tako je, bratno. Tako. Nemoj, umrijeću. Ovo ne može nikoga pređe. Gotovo je. Vod. Da, ne, Mari. Už ja da ti uđu. Čekaj. Prođiš u suprot svetlo. Možeš svetlo da? Da. O! Utravo. Ne mogu spomenuti. A ja ću žmurati, a ti? Da, ja ću da ti uđu u vod. O! Ajde, klikni, desni klik. Ajde, Mari. Ko me jeza sad prošla, nemaš pojma. Bož. Ja to preću. Ajde. Sad. Sad ću robiti. Jesam ću bez budžaba. Sad. Šta je ova? Mogu da se tu će žabiti. Prrrr, pa. Ona je i ova. Vidim ti.
tako, tako, brzo, trči, trči, da te žabe ne pojedu. Brate, ko bomba zbata u sirniku. A ću ja to. Ali to? Yes. A ima ovdje neka vrata s to vrata. To su krila! Prepadne! To su... Pa čuš ovu muziku? Jesu je to prešla? Da. Ozmina. Da. Jajko, da ono odnosi. E! E sad neki krovuga. Da. Čekaj. Ajde. Komentariši u majicu. To je lijepo! Kako smo joj ovo pre? Ajde svaki put kad pokupi to mi radi ooooooo kao i ooooo. Aha, sad je ovaj mod. I drugari, to bi bilo to za ovaj gameplay. Jeste da smo mi jedva prešli, ali smo ga prešli, tako da nastavimo dalje. Ako vam se video svidio, naravno lajkujte, subscribeujte se. Komentarišite se i dobijete se. I naravno u sljedećem videu. A do toga... A do toga lijep! Pozdravi! Ćao! A do toga pozdrav.